Da mi je neko rekao, dok nisam imala slatko obeležje, da ću jednog dana držati govor učenicima Celestijine škole čarolije, ne bih mu verovala, ali... Nadam se da sam dobro uradila zadatak, pošto vi očigledno jeste i kažem da je budućnost ekvestrine čarolije u dobrim kopitama. Wow! Još bolje nego prethodnih 11 puta. Ne znam, Spike. Htela bih da mogu da održim govor bez gledanja u podsjetnik. Šta ti je, Twilight? Kako možeš da budeš nervozna zbog držanja govora gomili učenika? Nisam nervozna, Spike, ali moram da budem dobar uzor. Pogotovo studentima čarolije. Sada ovaj govor mora da bude... Savršen. Tačno tako. Hajde da probamo još jednom. Kad me je princeza Celestija zamolila da održim govor, bila sam počastvovana što sam dobila priliku da pričam o mojoj omiljenoj temi, čaroliji. Poseta iz prošlosti. Prvi deo. Očigledno da daleko sežne posljedice i savremenog dobijanja slatkih obeležja još nisu otkrivene, ali... Sljedeći slajd, molim. Iz svog iskustva mogu vam reći da je čarolija slatkih obeležja stvarna i da se u slučaju mene i mojih prijatelja može povezati sa izolovanim događajem. Da Rainbow Dash nije pojurila u odbranu Fluttershyine časti, ova duga ne bi postojala. Fluttershy možda ne bi otkrila svoju ljubav prema životinjama. Applejack možda ne bi nikad shvatila da treba da ostane na svojoj farmi, a Pinkie Pie možda nikad ne bi odlučila da napusti svoju. Teško je zamisliti Rarity bez njenog osjećaja za modu, ali je još teže zamisliti na šta bi moj život ličio. Bez ove duge, možda nikada ne bih izučavala čaroliju. Celestija me nikad ne bi uzela za učenicu ili poslala u Ponyville gde sam upoznala prijatelje. A najveća moć čarolije slatkih obeležja je veza koju imam sa prijateljima. Najvažnije pitanje u vezi sa čarolijom je na koga najviše utiče. Starlight Glimmer? Sigurna sam da je bila tu, Spike, ali kad sam ponovo pogledala, nije je bilo. Brinem se šta sve možda sprema. Ništa dobro, sigurno. Nije bila baš srećna poslednji put kad ste se srele. Prisiljavanje ponija da imaju ista slatka obeležja nije dobra stvar. Morali smo da preduzmemo nešto. A sad se vratila da se osveti. Iliju je veoma zanimao tvoj govor. Iskreno, Spike, nisam sigurna šta sam videla. Ali dokle god imam prijatelje, sve će biti u redu.